Dragi moji, ovom prilikom želim da se obratim svima vama koji mi pišete u direkt i postavljate pitanja vezano za moju saradnju sa Lukom Kostićem. Pošto je nemoguće da odgovorim svima koji mi pišete, ovim putem želim da vam se obratim, da vam potvrdim da je saradnja sa Lukom sigurna i zagarantovana, da nećete da se pokajete ukoliko mu pružite svoje poverenje. Luka Kostić.